Da škola ne mora da bude stresna, već zabavna uz učenje i druženje pokazali su u svojoj predstavi učenici osnovne škole Simeona Ranicki u Staroj Pazovi povodom obeležavanja dana škole. Sa svojim nastavnicima odlučili su da ožive školske predmete i prikažu ih u jednom komičnom izdanju, ističući pri tome da je svaki predmet bitan. Glumim strani jezik i glumim veliki odmah. Kako je bilo u pripremi programa, zanimljivo ili teško? Pa, bilo je zanimljivo, nije bilo naročito teško, bilo je, trebalo je samo da se upamti tekst i sve posle onda je išlo lako. Skoro smo svaki dan bili pre ili posle časova, ostajali smo da vežbamo i družili smo se usput. Meni dan škole znači kao pokazivanje šta smo sve naučili u ovih 5 godina, što se mene tiče ovih 5 godina, što sam bio u školi, a i za svakog koji ide u koliko godina u školu. Učenici uvek hoće da učestvuju u ovakvim programima i samo je potrebno podstaći ih i pružiti im mogućnost da pokažu svoje sposobnosti i talenat. Imali smo veliki problem i da odaberemo one prave, zato što su stvarno svi bili zainteresovani, angažovani i talentovani. Vežbali smo veoma vredno. Mene zaista i zadivilo koliko su oni bili u svemu tome kreativni, koliko su bili duhoviti i koliko su nam ulepšali svaku probu. Uz prave, kvalitetne neke sadržaje kada im pružimo, oni će i te kako pokazati interesovanje za van nastavne aktivnosti, postati angažovani, aktivni u kulturnom i društvenom životu. Najmlađa osnovna škola na teritoriji opštine Stara Pazova ovom prilikom je proslavila i svoj jubilej, 15 godina rada. Od samog početka do sada u školu se mnogo ulaže, a direktor Igor Mitrović je podsjetio na najnovije opremanje i uređivanje. Imali smo donaciju jednog roditelja koji nam je uradio letnju učionicu, postavili smo podzemno zalivanje u jednom delu dvorišta, u planu su neke klupe, u samoj školi smo odradili jedan deo krova, zamenili smo pola reflektora u sali, 300 ovih LED neonki smo odradili, tako da zaista dosta stvari se pozitivno desilo u prethodnih godinu dana. Osnovna škola Simeona Ranicki nosi ime po svešteniku Simeonu Ranickom, a svoj dan proslavlja kao podsjećanje na 1. oktobar 1896. godine kada je Ranicki stupio na svešteničku dužnost u Staroj Pazovi. Ove školske godine pohađa je 472 đaka podeljenih u 21 odeljenje.